uključeno sam dan i noć u svakoga dana i sva sam u polovima. Čuti bre tu, ja sam došao s tebe daleko više nego ti. Samo se ti hvali. Ja sam neko i najviše došao energiju ovde. E, brate, zašto se pušiš? Šta je ovo? Ja gorim! Jao, šta se ovo događa? O pomoć!